Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Nije me bilo neko vreme, međutim, evo me, tu sam i snimam video vezan za kupovinu, u smislu šta imate to da kupite sada na popustu u Sephori i u nekim od drogerije i šta sam ja to super povoljno nabavila. Pošto imamo tu gomilu stvari, krećemo odmah da što pre vam pokažem. Evo ovako, prvo ću krenuti od Sephore, imam ovu kesu ovdje koja je puna svega i svačega, pa ćemo mi to da vadimo polako. Sve je kupljeno na popustu, tako da za ono zašto znam koliko sam platila reći ću, a ono što ne znam možete vidjeti ili ću vam reći otprilike. Prva stvar su ove Sephorine maramice za skidanje šminke. Ja generalno šminku nikad nisam skidala važim maramicama, međutim ovo sam uzela samo iz razloga što nekad kada se šminkam, na primjer prvo šminkam oči, pa kad mi se ono dole sve istruni, pa eto, eventualno za taj neki moment kada se šminkam pa da ne razmažem po cijelom licu, da pokupim maramicom taj deo ispod i to je to. Ove su od aloe vera i one su bile na čini se 50% popusta, tako da su baš bile nešto baš jako pristupačne. Ne znam, možda oko 500 dinara. Ovo veliko pakovanje, ne znam koliko ima unutra, a 25 velikih maramica. Eto, vidjet ću, nisam to nikad probala od njih, baš ću sada da probam. Interesovalo me jako. Idemo dalje. Sljedeća stvar od Sephore isto, maska za lice. Ova je sa aloe verom. Isto nisam ovu do sada generalno od Sephore probala. Koristim od aloe razne maske, ali Sephorinu nisam. Generalno volim aloe, ona onako miruje i to sve, tako da mi je to bilo potrebno. Isto je bila na popustu, tako da nisam sigurna. Računajte otprilike, uglavnom većina stvari je pola od one cene koje je inače. Sad idemo dalje. Ovo je nešto što je mini size. U pitanju je maskara za obrve. Ko me prati od početka zna da koristim maskaru za obrve, ovu konkretno. Uzimam mini size, lakše mi je za pakovanje i sve. Moje Niasa 3. Ja kad olovkom odradim obrve ili gelom, obavezno ih se načešljam sa ovom maskarom. Nema potrebno da kupujete veće pakovanje, ova je sasvim dovoljna veličina i dugo traje, tako da i sporije se troši, to samo jednom, dva puta povučete i to je to. Tako da isto je na popustu, mislim da je ovo bilo oko 800 dinara sada, recimo. Krećem ovako neke krupnije stvari. Što se tiče ovih prethodnih stvari, znam da ih još uvijek ima. Ja sam bila prvi onaj dan, međutim sam bila uveče i tako da nisam ugrabila sve što sam željela, ali sam većinu uzela. Taj prvi dan sam uzela i ovu ogromnu paletu za lice. U pitanju je brand Benefit. Ovako izgleda pozadi. Sad ću vam pokazati. Ja ništa od ovoga nisam otvarala, već držim ovo sigurno nedelju dana i čekam da snimim video. Htjela sam da to pokažem vama lepo. Sad ću vam pokažem kako izgleda. Znači tu imate dva bronzera, highlighter i dva rumenila i ovu njihovu četkicu. Ko je probao generalno Benefit Hoola bronzer zna koliko je dobar. Ja sam probala i to i imam jedan od ovih, to jest ovo rumenilo imam. Obožavam Benefit, ovo je bilo baš jako povoljno. Znači ova cijela paleta košta 3000 i nešto dinara, tako da je ovo bilo sasvim onako dobar pogodak za kupovinu. Neću sad ništa da svočujem i tako dalje, mislim do sad to nikad nisam ni radila, valjda, ne znam. Nego ću sljedeći video vjerojatno da snimim, da se šminkam sa tim svim proizvodima, pa ćete vidjeti kako je pigmentacija i ostalo. Samo ovo ukratko da snimimo ovako. Sljedeća stvar, ići ćemo opet ovo u pitanju paleta. Ovo je paleta za oči Too Faced i u pitanju ova Palm Springs paletica koja unutra izgleda sve premjerno
haos. To unutra izgleda ovako. Otvara se, ovdje ima ove dve preslatske ovako voćkice. Samo da otvorim pa da vidimo. Samo prekrijemo ogledalo. Ovako izgleda unutra. Nijanse su fenomenalne. Ima i mat i ovih šimerastih. Generalno su ovo neke moje boje. Ove eventualno za pregib, kao i ova. Ove su za sredinu kapka. Odlična paleta. Isto je koštala, čini mi se, možda 3000 dinara. Ako želite neku paletu, a mnogo vam je da date kad je full cena, onda uvijek gledajte kad je akcija. Većinu svojih paleta kupim tako da ova je kupljena isto sad na popustu. Probat ćemo je nekom od sljedećeg videa pa ćemo vidjeti kakve su senkice, mada ja verujem da su dobre s obzirom da imam dosta paleta Too Faced i nikad nisam imala nijedan problem ni sa pigmentacijom ni sa čim. I ne truse se, što je dobro. Neke se truse. Sljedeća paletica je Make Up Forever. Ova Let's Gold paleta. Isto je bila oko 3000 dinara. A pogledajte kolika je paleta. Ogromna je, ima dosta nijansi, sjenki, ali su, čini mi se, možda malo manje od ovih prethodnih. Ne znam kako da vam... Pogledajte. Znači, ovako, unutra su ove sve na gold nijanse, znači na zlatno. Imamo razne tonove. Meni se generalno ovo sve dopada. Isto je dobra paleta za mene što se tiče nijansi i izbora. Za ovu paletu znam da još uvek ima da se kupi, tako da ako želite, isto je oko 3000 i ogromna je, ima baš dosta nijansi i ovom bi vam završila posao, na primjer, kao jedna paleta bolja ako želite da imate. Nisam isto probala, sve ću probati. Imamo još jedan set iz Saint Laurent u pitanju. Unutra se nalazi maskara i ruž. Ovo mi je bilo onako baš primamljivo, ovo sam više kupila možda zbog pakovanja. Ovako, unutra je ova maskarica. Četkicu ću vam pokazati. Vidite kakva je četkica. Nije silikonska, ona obična je, tako da nisam probala. Sve ću to isprobati. Ruž je mini size i ova prelepa crvena boja. I ovo je bilo isto, naravno, na popustu. Ne znam konkretnu cenu, ali je bilo baš povoljno. Tako da sam to uzela. Imamo još jednu, to je više stvari, ali još jednu koju želim pokazati ovako. Fenty Beauty. Ovo je onaj puder u stiku za šminkanje, to je tako se zove, ali je to u stvari onaj puder koji možete da koristite za konture. Nikada do sada nisam koristila nešto ovog tipa, to jest ove stikove. I ovo je bilo tipa 1500 dinara, što je džaba. Možete uzeti i u svojoj nijasi pa koristiti kao stik za cijelo lice. Međutim, ja sam baš htjela za konture. I to je to što se tiče Sephora. Ostala još jedna stvar. Navodno sam je ostavila posljednju. Zato što želim da vam pokažem da sam našla onu olovku koju sam pokazivala prošli put, a nisam bila sigurna koje nijanse i da li ću je nabaviti i kako šta. Flirt je u pitanju. Olovka od Huda Beauty koja je meni fenomenalna, ali mi se stvarno jako brzo istrošila i to je ogromna mana. Vidite koja je veličina, ali htjela sam vam kažem da sam odmah otišla u Lili i kupila i od NYX-a onu 855. Znači to su te dve olovke iz prošlog videa, tako da sad znamo i nijansu ove. Što se tiče olovaka, ova boja je fenomenalna od Hude. NYX ću vam ispod. Svakako, znači Huda, NYX, obe odlično kombinujem uz sve moje mat ruževe koje imam. Tako da ova je sada na popustu, a ova je standardna cena koliko inače košta, ali eto da samo pokažem da sam ih nabavila.
Sad želim da vam pokažem nešto što se sasvim slučajno desilo, a to je magazin Bazar. Ako niste kupili već do sada, obavezno pogledajte. Uz ovaj magazin se dobije neki proizvod za šminkanje. Ja sam uzela 3 i u prvom sam dobila ovaj bronzer, ovaj čokolad, ako niste do sada vidjeli, ali generalno cena ovog je oko 1800 dinara u Jasminu, a vi dobijete uz ovaj magazin koji je 290 dinara, što je odlična ponuda. I isto tako sam tu kupila ovu maskaru, to je dobila uz časopis. Ova kao twist maskara, ima ovo gore i ova četkica, sada je imam trenutno na trepavicama, i ova četkica vidite kako se raširi i skuplja, tako da dobra je maskara, odlična za, pogotovo što se dobijete za taj novac. Imate i drugi neke proizvode, pogledajte obavezno, ima tečni puder, ima BB krema, svašta nešto, svi proizvodi su vredniji od 1000 dinara, što je super za ovu kupovinu časopisa. Tu smo sve valjda završili. Opet sam kupila još jedan šampon, mali update vezano za onaj šampon što koristim, što sam kupila, što sam snimala u nekom prethodnom videa. Dobar je, ali mi je za koren kose iskreno loš, u smislu da mi se brže masti, tako da sam se ja ipak vratila u mom, to jest njega koristim za koren, on za dužinu i to je to. Dole mi bude meka, gore je lepo opran koren, tako da je ovo ipak šampon moj izbor. Da, u Liliju je bila promocija Eucerina, sad ću pokazati, i za kupljena 2 proizvoda preko 1000 dinara dobijete treći koji vi birate ispred Lilija. To je u Delta Cityu bila akcija. Ja sam uzela ulje Eucerin za kupanje i ovaj balzam za usne. Evo, možete vidjeti koji je u pitanju. Ovako je dolazi i odličan je, njega sam probala usput, tako da je super. Nisam do sada ovo koristila. Što se tiče ulja, meni je suva koža i baš sad leti zbog sunčanja i zbog svega, baš želim malo više da se posvetim tome, pa uljanu kupkicu sam kupila. A možete izabrati vi micelarnu vodu ili penu za umivanje i tako dalje, to je gel. Ja sam uzela ovaj gel za tuširanje intimna regija, tako da eto, to je bio poklon. Isplati se. I to je to što se tiče ovoga. A šta sam htjela još da vam pokažem? Nešto što je meni stiglo i čime sam ja oduševljena. U pitanju je brand Noel. To je brand koji se bavi, to jest pravi četkice i pribor za šminkanje. Meni je stigao paket i sad ću da vam pokažem kako izgleda. Što se tiče tog brenda, možete te sve proizvode vidjeti u DM drogerijama, ali možete poručiti direktno sa njihovog sajta Noel online, tako da pogledajte tu. I Magic Beauty, mislim da se tako zove, Magic Beauty jeste, isto drži njihove proizvode, tako da pogledajte i tu. Meni je stigao ovaj set, unutra imamo 7 make-up četkica, nisam ga ni otvorila, čekala sam da vam pokažem. Tako da sljedeći video verovatno ide šminkanje i koristit ću ove četkice da isprobam i ovu šminku što imam novu. Znači, ovaj brand generalno se bazira na tome da su proizvodi vegan. Kako je dobra, baš su kvalitetni ovako na prvi pogled. Sintetička je dlaka. Ja, na novo miriše. Baš su onako mekane i lepe na dodir. Što se tiče četkica, tu imamo raznih veličina i generalno sve ove četkice mogu imati više namjena, tako da iako nešto piše da je lupno samo za blendanje, možete iskoristiti. Meni ova, na primjer, odlično bi bila za ispod očiju, za setovanje ili čak može i za tečni
korektor da se utapka. Tako da prelepe su. Snimam video sledeći, šminkam se sa njima pa ćemo ih tu probati da vidimo kako rade. Dobila sam i ovu pincetu. Ova pinceta je pinceta vrlo slična kakvu ja koristim. Sad ću da vam pokažem, tako da znam da je ovo dobra pinceta, jer ja volim ove ovako šire. Evo je. Znači, bukvalno je isti model pincete koju ja koristim, tako da jedva čekam da ovu otvorim, jer mi se ova već istupila, imam je dugo. I tu su još dve četkice koje su došle pojedinačno. Imate razne setove, ne morate kupovati pojedinačno, možete i pojedinačno ako vam trebaju neke određene četkice, ali na primjer odlična stvar je što ima raznih setova i kombinacija i uz dosta setova idu neki pokloni, tako da je to super, a i cene su, da kažemo, sasvim ok. Tu smo dobili još dve ove četkice. Neću ja pričati sad njihove namene i to ćemo sve u sljedećem videu, samo da vam pokažem. Već vidim da ću ovu najviše koristiti ja za obrve. Ona moja, za koju ste me svi pitali odakle, u stvari je bezvezna četkica, ali iz Avona je bila. To jest iz Avona je, ali ne znam da li to još uvijek ima, a ova mi deluje da će mi zameniti tu jer mi se ona sva ofurcala. I ova četkica isto za oči. Ja ću ovu najvjerovatnije koristiti za ono finije blendanje. Baš je onako pufnasta, tako da eto, to je to. I u sve to sam dobila ovu odličnu tašnicu. Vidjela sam da i vi uz kupovinu dobijete gratis ovo. Ovo je odlično. Zašto? Lepo, poređate četkice sve unutra i zatvorite i odlično je za putovanje, sve vam na jednom mjestu, lepo, neće se isprljati i tako dalje. Tako da je odlična ova torbica. I to je to, valjda sam vam sve pokazala, haos sam napravila. Nemam više ništa. Još jedna stvar koju želim da kažem je da je u Zari ogroman popust na gomilu stvari, tako da pogledajte obavezno njihov sajt. Htjela sam da vam snimim još nešto odatle, međutim je već sve pokupljeno, ali na sajtu imate odlične stvari i ja sam poručila neke, tako da ako vas to bude interesovalo mogu vam pokazati u nekom od sljedećih videa šta sam ja to kupila u Zari. I hvala vam puno što me gledate, zapratite me obavezno na mom YouTube kanalu i na Instagram profilu, link ću vam ostaviti ispod. Ukoliko niste gledali neke od mojih prethodnih videa, pogledajte ih sada, slobodno mi pišite neke komentare ispod i ljubim vas do sljedećeg viđenja. Ćao!